Why? I pozdrav svima, dobrodošli u 19. epizodu Jungle A2Z-a. Igramo UFO Korke, vidite bre kako ga vozim. Ljudi, dugo me nije bilo. Nekih nedelju, dve. Ljudi, danas ide tiša epizoda. Prošlo, hvala Bogu, snijem mnogo kasno. Igramo Jungle Korke-a. Prvići malo brže, evo odmah u četu pitaju Jungle Korke. Šta se zbiva. Tako da, ljudi, dobrodošli u 19. epizodu. Idemo na ono naše mesto, da ću vam pokazati prošle game koji smo nažalost se zgubili. Eme, flashback. Ali ovo je GG, iskreno, oni su se već predali. Izgleda će ovo biti jedan brz game. Ne, ugasi mi se monitor. Holy fuck. Sekundi. Da, jer mogu da smo izgubili ovaj game, dobro, možda nije još. Ma jeste, jeste. Nisam bacio gargoyle, ne, ali sve zato što opet DC-a, ovo puta DC monitora. End of flashback. Da, izgubili smo game sa čogatom, ali dobro ljudi, isto mesto. Evo ga, prošli game, možete ga vidite. Isto možete vidite, nadam se da sam na pravu stranu, ne radim i drugi monitor, da li je ovdje ili ovdje, ali nadam se da je ovdje. I rune za ovaj game, pa imamo mi da uđemo u ovaj game i ovaj play. Evo, novi je patch ljudi, tako da jungle je sada malo drugačiji. Imam svašta da vam pričam, rekao sam da ćemo od 20 epizode dubacimo, kako se zove, osranje. Mozak Patreon, tako da ćete moći da mi budu Patreoni. Napravili smo i aktivirali smo ga skroz Discord kanal, ali dobro, to imate link i u opisu, a može i ovdje da iskoči i link, čisto za one koji hoće da dođu i da budu deo community-a. Startujemo sa Hunter Talisman, zašto možete non stop da ga prokujete kad igrate Korke-a. Tako, probat ćemo da očistimo 3 kampa, mislim da možemo, ali gano, kajtujemo. Tako ljudi, svašta nešto se dešavalo, nije bilo neko vreme zato što... Prvo sam bio na odmoru sa Nikolinom, koja je ovdje sa strane grada, kako igram game. Mahni. Najvird mahanje na celom svijetu, ali da. Bili smo na odmoru, bilo nam je baš super, odmorili smo se onako taman. Onda sam krenuo i traja auto bi vamo namo, moglo je još. Ali dobro, nastavljamo sa clearom ljudi. Mnogo je lako, kažem vam, sa Korke-om, zato što vidite. Hunter Talisman non stop prokujemo i non stop imam full healing. Opa, ide ovo first blood. To mi reci. Treba će nam dosta vremena da se skillamo, da tu i pričam. Da odugovlačim malo creep, dođemo 10 minuta. Dva soma lajkova i tako to. Znate već kako to se ide. Ali da, sad sam tu, spreman sam. Idu redovni klipovi, bit ću malo i streamova. Još ne znam šta ću da radim za sljedeću sezonu. Na nekim tryoutima sam baš pokidao, međutim izgleda ću biti druga opcija. Tako da vidit ću, nemam pojma. Top. Jer vidim ja jedan kill za double aim, a? Jedan bait od Nasusa ka Jaxu, bacit ćemo E, double-ve. Ja ću bacim ovako Q. Okej. Idemo bre, reši silver, a? Kako sam dobar. Ubijamo mi njega u ovom celom gledu. Ma, gde si pošao bre? Jedan je Korke jungle. Šta sam teo još ljudi da vam pričam? Ako danas nisam nešto mnogo zanimljivo, pošto moram da budem tiši, spavaju mi moji. Opa, meni je mi niko ime da me ne bi prebili. Prebit će me. Ali da, ide jungle i tu zir redovnije. Načuvat ćemo... Patreon stranicu, verovatno posle sljedećeg klipa. Tamo ću to i da objasnim malo više na streamu, možda napravim klip o tome. Ali dobro, to o tom potom pričali smo već, znati sami i ko prati redovno. Ćemo opet idemo da dobijemo ovog Jaxa, da mu otvorimo shutter i... Špisti. Ajmo, idemo kad toku. Opa. Krenula je akcija. Ja imam plant. Imam double, puci ga. Mislim da moram flashom, nice, reši ga pre još jednom, daj mi još jednog tripa. Nek, evo, ostavit ćemo nas, on može sad da frizuje, sad ako je pametan, sad će frizuje. Ali hvala Bogu nije pametan, no i mi smo rešili 2-0 bre, za double aim-a. Ko kaže da ne može Korke da se igra u džungli? Znači, ova Kindred ne postoji. Znate da Rick nije 3 stvari napravio u celom game. Ok, nice. Mora da flashuje, bacio manu, nima zult. Rešavamo ih. Izgrmite sa 2 soma lajkova, znači 2 ribe ovako. Sa obje strane. 8 minuta, je ljudi imamo package. Ja sam skoro zaboravio, na svakoj play da ću napravimo sa package.
Де си ти дошла, бре? Не, Жанкир. Окей, окей, радим от топ страна на джунгл. Мой джек си, я мислим да гори, или колко съм губил. Завършим ово. Завършим от топ, взимам пакет, идемо на Вольтрейн, да справим хаос. Е, иначе да, пошло, наравно, касни све. Uskoro ću napraviti jedno masovno otvaranje kutija sa Ninom. Znam da vam se svidjelo mnogo otvaranje kutija prošlo. Napravit ćemo otvaranje kutija oko 50 i nešto kutija na mom akauntu. Čuvao sam ih onako, aktivno sam ih čuvao da možda napravimo neko masovno otvaranje. A idemo opet ubijemo Jacksa, dok ne izađe iz igrice. Taman će se ponadu da će da gubije. Neću bacam package. Sad li, možemo da provamo ovako da ga... Okej. Obio sam je, ali nisam očekivao Kendra da će da dođe. Dominating, ajmo da ga roknemo, tu sam. Sam ja to mrtav? Ako ide Ezra ovde, dobro sam. Reši 5-1. Tako da ljudi, još jednom ponavljam, Discord server, imate link ispod, dođite da se družimo redovno, podelio sam i neke silne skinove tamo, sad će krenu novi skinovi koje mogu da delim isto tamo, tako da dođite obavezno, link down below. Ok, idemo ka midu, ovo je mrtva rups. Dođi, se nabadamo. Dođi, bre. Hoho, ak te pogodio, bre. Double kills, double ima. Šta je jedan moj fan rekao? Pozdrav za brata koji je u komentarima u klipu da smo otvarali kutije rekao: ode mi cringe na žleza. Idemo opet, nastavljamo se. Vraćamo se, stara priča, idemo li jurimo ovog Jacksa. Zapravo će ovaj nasos da... Oho, gdje si Ezra, bre? Pa gdje si ti meni, bre? Koliko trolujem? Koliko trolujem? Ovo je bio free kill! Koliko sam loš! Da, za oni sve koji se pitaju zašto Sorcery Shoes, pošto kao Korki AD carry udara, njemu je većina damage-a zapravo zbog pasivne. Svaki basic attack radi 80% magic damage-a, tako da što više pena, to Korki radi više damage-a. Hohoho, rešavam, dođi tebe da rešim. Kako sam te omašio? Nema veze, ace, 4-5 bre, gdje ste pošli na zabalima? Samo bolje da odigram. Nema ves, nema ves. Lagano, rekao sam taman, onako kako sam želeo da odigram ovdje. Uzeli su za shutdown na meni, uzeli su 600 gole. Pajke uz, iskreno mogu neko drugi, ali... Taman, uzmemo Infinity, ima da ih lomimo. Znači, sad već radim abnormalnu šaču, sa rapidom imam previše range-a. Tako da, lagano. It's fine, girl. We win this. Stay positive. Ha, vidite kako sam ja pozitivan igrač. Pozitiv double in. Pozitiv in na ovaj ding. Okej, oni idu ka nasusu, ja idem ka njima. Oni idu ka nasusu, ja idem ka njima. Okej, okej, može.
Hit je double. Ohoho, sa ovoga, taman da ga udarim jednom da mu izvadim bubreg. Hoho. Ma dođi još jednom, dobro, dobro. Možemo da završimo game. Idemo da završimo game, a ja ne bih da završim game. Pošto ne bacaš ulti, druže? Gledajte sad kako će da nestane, kako će da nestane ova kinder. Gledajte, gledajte, dođi, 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 dođi. Didi, bre, kidamo 19. epizoda, mi smo dobili i ovaj game, 15-4 smo ljudi, tako da hvala puno svima koji ste gledali, nadam se da ste na strena, Svidjela, ova nova epizoda Jungle Rages, ja malo sam ispao iz forme, nije me bilo, ali da, dobili smo game sa Korkijem, tako da ljudi, možete da vidite, da ćemo Džuđeva prijeti. Pa da, traš je lepo, traš je bacio dobre hukove. Vidimo dok smo stigli, znači silver 1.36 rupija i dalje dobijamo brda 15.4 kao što možete da vidite. Još malo i ulazim u taj gold, lajkujte stream, to stream, lajkujte klip ako niste, subscribeujte se ako vam se sviđa serijal, ako želite da gledate dalje još ovih klipova i naravno mi se gledamo u sljedeći epizodi Jungle Rages. Peace!